Kako se ovo vadi ovaj gulj? E, sad ide kamerica u apartman, više se ne snima. Sad kamerica ide u apartman, više se ne snima. Nećeš da snimaš film. Pa zaboli me kurac, kurem ti su sve živo i mrtvo. Zakuni se sve živo da nećeš da ga snimaš. Ma, ne da se kunem, ali neću. Ne zanima me kamera što se mene tiče. Idi u šta rad, šta hoćeš, ne zanimaš me. Neću te ni vrijeđat, ništa, ne interesuješ me. Čuj, majke, tu, ko da je došao na parastos, ona kao gleda nešto, kao. Ovo jebote sunce, tiš. Nedostaju ti intervju i priča u realitiju. Kao parastos, ko bi vam njih dvoje nešto, kao naš, kao meni, kao... On bi kao da mene pita kako sam. Ma mrš u pičku materinu, druže, oba dvoje, mrš. Pravi sebe rak od života ako ti je to cilj, pravi. Viš da te đavo i vuče tu. Cigare da mi vratiš. Dao sam ti cigare. Davidov. Evo ti odmaj, nemoj da mi se...